želim proglasiti da su oscilacije daleko efikasnije od različitih vrsta rotacija, jer bila je na promociji knjige pre nešto više od 7 godina proglašena i objavljena nagrada od 100.000 dinara za eksperimentalnu antitezu. Ako bi bilo to doneo bilo kakav rotacioni uređaj, i da on bi dobio 100.000 dinara. Poslednju godinu ja sam povećao tu nagradu na svu svoju imovinu. I sad želim završiti konkurs. Nema više nagrade. Novci su potrošeni. Bilo je sasvim dovoljno 7 godina. Zašto niko, baš niko nije doneo nikakav rotacioni uređaj pa da ovo potvrdi ili dovede u pitanje? I sad se želim zahvaliti svima onima koji su pismeno podržali ovu ideju. Želim zahvaliti i ovim napadačima, jer ima izjava mnogih uspešnih ljudi, koji većina njih nije više u životu, da je napad najbolji dokaz da dobro radite. Kako to reče i Dragoš Galajić i mnogi drugi. Znači, kaže, tvoji, jedan mislilac je rekao, tvoji uspesi se mere brojem neprijatelja. Tako da, eto, ima ih, ali oni nisu se hteli upustiti u eksperiment, pa da kaže, evo, mi imamo rotaciju koja se fantastično vrti, evo, vidimo kako se fantastično vrti, nego su zaobilazili, čak su služili i nekim neprimerenim izjavama, koje ne bi teo ni da citiram, znači, nekim vređanjem, zaobilaženjem teme, uvek zaobilaženjem teme, a ovo je bila pravi razlog. Ili su moguće jeftine rotacije, recimo kao što je točak bicikla, koji je toliko već dostupan, i lako sve proverljivo, vrlo je jednostavno. Ovo čak radi, recimo, dvostepeni oscilator radi čak i pri opterećenju, a dok rotacije i bez ikakvog opterećenja se ubrzo zaustavljaju. Naravno, vršena su i dva merenja na Fakultetu tehničkih nauka i eksplicitno ili implicitno se to i dokazuje na tim merenjima. Stotine i stotine proba su vršene na različitim rotacionim uređajima i videlo je da to nije slučajno. Tako da je moguć da je na pomolu istorijski događaj da viševekovni začarani krug rotacija bi mogao biti zamenjen daleko efikasnim oscilacijama. Evo, znači, konkurs je za nagradu definitivno završen. Ali, u buduće, svako može opet doći bez ikakve obaveze da to i dalje proveravam. Ako ima neki rotacioni uređaj, pa da vidimo, ili oscilujući, pa vi možda može biti neki bolji oscilujući uređaj, pa da to uporedimo, da se družimo, da razgovaramo, da eksperimentišemo, da sarađujemo. U krajnjem slučaju, nastavlja se i dalje, ali više nema nagrade. Više nema nagrade, novci su potrošeni i tako dalje. Tako da, na bazi volonterstva možemo razgovarati.